O biblioteci Dositeja Obradovića u Novom Pazaru promovisana je zbirka pesama Azurna obala mladog pisca Emira Rahića, koji je istu napisao i na engleskom jeziku. Na promociji su o knjizi govorili profesorica engleskog jezika Sabina Zajnelagić i Ersan Muhović. Koliko dugo je, Emire, trebalo da napišeš ovu zbirku pesama, šta ona sadrži i zašto bi je baš preporučio čitalištu? Bilo je potrebno skoro 3 godine da se ovako knjiga koja ima oko 90 stranica napiše. Nije to bio neki svakodnevni rad na toj knjizi, ali definitivno da je bilo tu puno ideja koje je trebalo selektovati. Ono što nemam iskreno neki razlog zbog čega bi posebno nekom preporučio ovu knjigu, samo mogu da kažem da ona govori o nekim osobinama koje se nadam da ljudi nisu zaboravili, a to su iskrenost, poštenje, ljubav i druge emocije koje nas čine humanim. Zašto Azurna obala? Pa Azurna obala zapravo jako je geografski pojam sam po sebi, naučno posmatrano, ono zapravo simboliše i neku vrstu, po znacima navoda, raja na zemlji. Ja mislim da svaki čovjek zapravo, koliko god verovao ili ne verovao u neki budući svet, on zapravo i teži negde da ode na kraju, on zapravo nesvesno i na ovom svetu traži neki raj. Velika mi je čast i zadovoljstvo što je on objavio knjigu, ne samo na našem jeziku, nego i na engleskom jeziku. Ja sam profesor engleskog jezika i time ova knjiga za mene ima još veću dodatnu, kako književnu, tako i literarnu vrednost. Ono što bih posebno izdvojila i što je posebno lepo kod Emira jeste u stvari bogatstvo njegove duše, koja je predstavljena u širokom spektru, znači tema koje obuhvata, i sama knjiga i korice vidjet ćete da su izuzetno bogato i lepo urađene. Čestitao bih i našem sugrađanu Emiru na objavljivanju ove knjige. Izdavač je Nova poetika iz Beograda. Mislim da je to veoma važno, budući da živimo u jednom periodu čitalačke dekadence. Smatram da pojava svake nove zbirke donosi nešto novo sa sobom. Ona ne poništava ništa ono što je staro, već na neki način sublimira određena čitalačka iskustva i generalno emotivna, racionalna i različita iskustva, i to na neki način sublimira u neki svoj poseban iskaz.